I dobro jutro svima, ja sam Aleksandra Subotić i kao što možete vidjeti, trenutno vozim kofer, čekajte da izađem iz WC-a. I ovo vam je najava za moj novi video. Čekajte samo da pokrenem ovu mašinu. U kojoj ćete da vidite kako izgleda pakovanje za jednu ekskluzivnu destinaciju na koju me Petar vozi, pakujem sebi i desu. Danas idemo na put. Juh! Joki, se plašiš mama kada vozi? Je mama opasan vozač? Mama je turbo zvezda, turbo star. Da ne ženim drugu ženu. čekajte da vidite ovo. Ovo morate da vidite. Ovo ima samo kod mene. Čekaj. Ja kidam. Bolje da se ja ostavim to koferčeta jer sljedeći put ću završiti ne kod frizera kao sada i na šminkanju, već u urgentnom centru. Neko mi zvoni. Ali kao što ste mogli vidjeti, kofer je brutalan, sam što neko malo dete može da se voza na njemu. Također može da se voza i odrastao čovek do nekih 115 kg, tako da je baš onako dobra stvar. Jedino što je se malo opasan jer može ide do 50-60 na sat, tako da... Ne de Bože, zamislite vi tu Iraniju poginula na koferu. Ne hvala. I stigla nam je Seka od Magdalena. Dakle ti dolaziš iz škole ili iz borbe neke rvanja u blatu, tako nešto? Gde si ti crno dete bila? Naša voličeš? U školi. Ja ospice dobijem kada se Magdalena vrati iz škole. Jer koliko god vi nju da sredite, Magdalenu prosto... Ti si Pepa. Magdalena je naša Pepa. Koliko god da je sredite, ona prosto ne ume da ostane čista i sređena, već je tako neka malo divlja devojčica. A mama, da ti se pohvalim, da sam krenula da pišem knjigu. Krenula se da pišeš knjigu? Da, prime, hoću da napravim 50 male knjige da ih prode. Bravo, ljubavi. Zna se knjiga Dete polu čovjek pola vuk. Sjajno. E, imat ćete prilike... A to dete se zove, a te dečice se zvate Vukaši. Vukaši, dobro. Imat ćete prilike da čujete malo više o toj knjizi, ali nekom sljedećem prilikom. Sada se pakujemo za put. Yes! Što si tužen, srećo moja? Edu, mene vodi tato. A gdje ćeš i ideš? Papaju. Ti toliko voliš puno babu Ljubu? Ti ide babe Ljube. Dobro, mi ćemo tebe poslati kod babe Ljube da ideš, može? Neće. Neće, hoće. E, sada ću vam pokazati da krenemo. Čekaj, moram da snimem stvari, bre. Joj, dragi moj, kod nas u kući, kada je u pitanju svakog pakovanje, odmah nastane stres i tenzija. Kao da se ovi mali pakuju sami, a ne da ih ja pakujem. Sem ono cool kofera koji se vozi. I tebe pakujem, mi imamo ova fantastična dva Louis Vuitton kofera. Ovaj brown je moj, ovaj plavi je Petrov. Tako da ja ću ovdje spakovati svoje stvari. To je moj kofer. A ovaj plavi ću spakovati dečije stvari. A što se tiče našeg generalnog sponzora... Tatin ljubavi jeste. Ovo su Raymond Fusion Selection, to je ovaj ukus. Najbolje cigarete električne kojima je dozvoljeno da se prodaju čak i u EU, ispunjavaju sve standarde kvaliteta, tako da poručite ih na njihovoj stranici. A mi krećemo napokon sa pakovanjem. Joki, jel mogu da snimam? Jel mogu, ljubavi? Joki voli lepe kofere od malena, ali ti se sviđa mamin kofer? Jeli bre? Aha. E sad me Joki pustio da radim. Što se tiče dečjih stvari, ja sam ovdje spakovala gaćice i u slučaju da zahladni Jovanu nešto zimsko. Tu nam je njegova preslatka pidžamica na smajlije. Tri para čarapica i ovi prelepi kompletići. Kao što možete vidjeti, u pitanju su košuljica i šort. Ovo nam je jedan za svaki dan, ovaj žuti s ovim malim kaktusima i ovo bjelo-brauna štrafte. Otprilike ja sam ih sve spakovala u komplete ili u tih par odjevnih kombinacija. Za Jovanu sam spakovala 4 kombinacije jer ne daj Bože da se zalije neće. E sada već moram da rastoram kada vam pokazujem, ali brzo ću ja to da složim.
Tu nam je jedna, evo ideš kod babe Ljube. Jedna jako lepa Mickey Mouse majica i Zare. Tvoja Mickey Mouse majica, ne vidi se dobro. A ovo je moj omiljeni Jokio kompletić. Prosto mi je tako luksuzan i lep, a materijal je prelep. Isto se u pitanju košuljica i šortić. Tako da, eto, nadam se da ćemo ići na neke lepe romantične večere sa decom gdje će oni imati prilike ovo da obuku. Također sam i Magdaleni spakovala jedan komplet ako bude bilo hladno, to je njen veš i čarapice. E sada, ovo je jedan jako lep kombinezon, isto je Zare. Kupila sam joj ga još prošle godine, ali obožavam kada ga obuče. I ona jako voli da ga nosi. Vi znate da ona nije neki tip za haljinice. Ali ja sam i sve haljine spakovala. Ovo nam je neka klasična haljinica, ali ima ove lepe zelene bretele. Isto mi je tako letnja i odiše mi leto. Tu nam je jedno u Magdaleninom fazonu Replay. Replay roza haljinica, onako sva je sportska. Jedna žuta haljina na limunove, jer limunovi su sada u modi i Magdalenina pijama i Zare. Mislite to! Šta radi sad te kofer vozi? Joj, kofer vozi Kapetan Amerika! Da. Da. E, evo ih limunčići. Ja obožavam limunove i limunovi su mi totalno trendy. A sada idemo da pakujemo mene. I zamalo da zaboravim jednu od najbitnijih stvari, a ovo vam je Jovanov telefon. Ovo vam je moj duševni mir. Kada je jako puno nervozan. Tvoj telefon, izvoli. Nije ružan. Nije ružan, lepi, pa nisam ni rekla da je ružan. Plavi, lepi za dečake. Nego mama kaže kako kada si ti puno nervozan, mama ti da da igre igrice i onda ima zagarantovan duševni mir. Jel tako, Joki Koki? Da. E sada, kada sam ja lično u pitanju, meni je najbitnije da kod sebe imam punjač, telefon, kozmetiku, šminku, fen i četku i novac. Tako da krenut ćemo od najbitnijeg. Jutro sam oprala svoje četkice ovim benzinom, time ih perem i spremila ih da budu lepe i čiste za upotrebu. To su mi četke, fen za kosu. Spakovala sam jedan ovaj Diorov, nesi se pun šminke. Ah, ovo su mi, vidite, tamponi, ovaj, kako se zove, cotton. I moja najbolja, najluksuzniji, najkvalitetnija kozmetika. Znači, Forlet vam, ja se kunem u njega. Stvarno mi je kožu doveo do savršenstva. I ne žalim što sam dala tolike pare za njih. Boli glava su. Ja ću, znači, poneti sve ovo. A, nažalost, ovo video ne mogu da ponesem, inače bih obavezno ponela i lak za kosu i ono što ja jako puno koristim, a to je šampon za puno za suvo pranje. On mi je top, njega ću pokušati da ponesem, pa ako mi izbace, izbace, ako ne izbace, moja sreća. Inače, ko ne zna, moj Joki jako puno vodi računa o higijeni i jako je postao čist. Pre si imala probleme, a sada nemam od kada koristim ovu Pepa prase, svetleću, četkicu za zube, ona nas je spasla. Ponela sam i njegovu pastu za zube, ja koristim ovaj Venus brijač, iako se depiliram, ponela sam ga za svaki slučaj, ne bih bože da mi zatreba. Ova četkica bez veze za zube je mamina. Tu nam je jedan Hermé parfum, njega sam dobila na poklon u Burger Arabu. Vidite, ako miriše? Ovo miriše na magiju, da vide ljudi. Mi ćemo ovo spakovati pa šta nam Bog da. Ovo je Jovanova omiljena kupka i on kada se okupa sa ovom kupkom uveć, on postaje magičan. Kada zaspe, on postaje ovaj mali čarobnjak i počinje da baca magije, da leti kroz sobu i slično. Sada se vrati na moj Hermé parfum koji sam dobila u Burger Arabu. Arabu, taj ljubavi, čekaj bre, ja ga obožavam jer je jako onako mirišeno čisto i na sveže, a tako najviše volim da se osjećam leti. E sada, što se tiče garderobe, da ne bi rasturala kao malo pred dečiju, ovako da vam pokažem. Isplanirala sam da ponesem ovu preslatku haljinicu koju sam kupila u Zari. Mnogo mi se sviđa i ja lično
Najviše volim da nosim haljine, tu sam ubacila i dva brusa i malo donjeg veša proizvoljno. Što se toga tiče, nisam se baš potrudila. I ovdje isto imam jednu jako cool zelenu letnju haljinicu koju sam kupila još prošle godine, a nekako haljina je fantastična, jako lepo stoji, ali nikad nisam uspjela dobro da ju uslikam, sad će izvući pa ćete vidjeti kako ona izgleda, tako da sada planiram onako lepo da je uslikam. Što se tiče donjeg veša, ja obožavam da kupujem novi, tako da tamo čim stignemo, gdje god da stignemo, ja ću obavezno kupiti nešto fantastično u čemu ću zablistati noću. E, evo mi je haljina. Znači ona se tako nekako pada, grudi su otvorene, ispod je malo isečena i jako lepo crta liniju tijela. Da, tu nam je i jedan kombinezon, onako pravi sportski. On tako stoji da kogod me vidi, doslovce ostane bez daha. Jako volim što je uzak, što lepo crta liniju tijela. Bravo, srećo moja. I što ovaj dekolte možete, jel te, da napravite kako vi volite. Također planiram da ponesem i ovaj Barbie roze kombinezon, isto od prošle godine iz Dare. A brutalan je, jako dobro drže grudi, tako da su grudi onako kao bombe. Pucaju njemu i sav je tako nekako elegantan i uskladit ću uz njega neke lepe roze, štiklice i torbu. Što se tiče toga u čemu ću da putam, verovatno u nečemu ovakvom sportskom. Da vidim da li mi treba još nešto da obučem, poneću još jednu kombinaciju i prelazimo na pidžame. Simpatična mi je za svaki dan i ova slatka siva haljinica koja se čena ovdje na struku i ima tako malo izrazite dekolte. Volim da je nosim i jako mi je slatka, mada iskreno dosta dugo je vatala prašinu u ormaru. I gdje mi je može još jedna od draže haljinica, ne ovo, na ovoj mi je puklo dugme, ali na tu foru. Čekaj, joki, sad će mi pasti sve, da će mi se srušiti po ormaru. U mom ormaru inače vlada totalno ludilo. Dobro, ponesi patike slobodno. I zavraću da ponesem možda ovu belu klasičku haljinu. Što se tiče pidžame, pa ja moram da izaberem nešto tako seksi i atraktivno. Nešto totalno cool i mislim da imam pravi izbor. Naravno, pošto sam tu, deca, morat ću poneti... Čekaj bre, Jovane, više! Ovo je Yamamei, vidite da ovo je sa etiketom, da sad je nisam obukla. Ali to mi je jedna bela pidžama, onako kao kombinezon. Sad ćete vidjeti kako izgleda. U pitanju se onako kao short i majica. A jako je seksi, jako je atraktivna i mislim da će moj muž pasti na zadnicu kada me vidi u njoj. Kao što možete vidjeti, gornji deo je providan i ima čipkicu ovdje oko zadnice. Smijem se samo sa sobom, definitivno sam poludala. A naravno, kada treba da se pravi fin, kada treba biti tako nekako onako malo, mnogo, mnogo cool, kada su djeca u pitanju, tu nam je neka Mickey Mouse pijama, ja mislim da mi je ova pijama iz zadruge, eto još. Tvoja, ljubavi, kao da je tvoja, kao da je mama pozajmila od tebe. Ništa nije drugačija i poneću ovu plavo-belu pijamicu. Ona mi je totalno cool. Tako da, nadam se da mi je stvarno obezbedio lepo mjesto. Ovu boju. Pa ja ću ovu plavu boju za dečake. Ne, ovo je to. Misliš da mi je bolje da uzmem tu roze za devojčice? Da. E, dobro, ja ću poslušati onda Jokija i poneću tu roze za devojčice. Ali imam prelepe spavačice. Da, što se tiče cipela, poneću moje omiljene Jimmy Choo papučice. E, prelepe su, preslatke, plišadne i jako lepo. Mogu da se kombinujem sa mojim garderobom. Obožavam ove njihove mašnice. I kupila sam ih prošle godine, naravno stavit ću ih u kesu, ali sam sada sve ovako nagurala da biste vi mogli da vidite. Tu su jedne crnesti Maiden klasične. Sad to moram da stignem i da prebrišem. Ne znam gdje mi je zadnica, gdje mi je glava. I tu su jedne moje prelepe Chanel
naočare koje sam kupila u Švedskoj, za koji dan danas mi nije stigao onaj povratak PDV-a. Ali, ajde, ne žalim para. Obožavam ih, jako su dobre, totalno su cool i nadam se stvarno da ću se lepo provesti. Sad me sve više i više zanima gde ja to idem, gde? I malo pre Petar upao u stan i ubrzano, tako da ja krećem definitivno u ovoj haljini. Patikicama, tu je Megi, da li si uzbuđena zbog putovanja? Ja sam, ja čistim ove pare koje sam našla 5 dinara. Magdalena, da, Magdalena nam je kao keba kraba. Našla je 5 dinara na ulici, a ono što vam ja mogu reći, jeste da sam otkrila njen šteko čak 50 eura. Ja sam Bob. A evo nam ga i Sunđer Bob spreman za put. Da li čekaš da putuješ? Da. Da li znaš gdje idemo? Da. Da, to će ostati tajna, a vi ćete sada saznati.